Znači, ne laže za neke stvari. Tako je. Ne laže za neke. E. Posle toga on dolazi kad je popodnevni odmor, kad mi ne radimo, kad smo na pauzi, remeti nam odmor u 8 i onda izlazim sa ovim gospodinom ovde napolje na dvorište. Ja sedim, on se šeta, psuje, hoće da Naravno. Gađa kamenom. Pa čekajte ljudi da vam neko nešto ukrade ovde, jel vi nećete... Pa Mensur je rekao dva tipa, meni nešto da ukrade, ja ga ovo. Ovaj kaže pa ruku bi mi polomio. Pa Mensura su krali, krali koji sve. Krali, druže. A, ne ti, nego normalno je ovde uvek. Ma naravno, bre, čekaj malo, Ivana, čekaj, sad omora. Šta si mi ti rekao, šta bi ti uradio kad bi tebi neko ukrao? Kad bi ti ja ukrao nešto, šta bi ti uradio? Da bi ti slomio ruku. Jel ti čuješ ti ovo? Šta? Da bi mi slomio ruku. Da bi mi slomio ruku. Mislim, čekaj malo. Na pogrešnom ste bez slova. Teodora, šta si ti rekla malo pre? Krađa ovde nije zabranjena kad sam otuđivanja lične ličnosti. Jeste, ja sam to rekla, ali čuburac, zašto ruk. Meni ne kradu? Dobro. Čekaj. Ali, čekaj, ali zašto meni ne kradu? Polako. A šta misliš, Teodora, što tebi ne kradu? Evo ovako, sad ću ti objasnim. Pa zato što vidi, ti kad tražiš, da, pod navodnicima, đavola, ti ga nađeš. Ja sam došla ovde, znači nikog ne udaram ispod pojasa, ne bavim se, razumeš, jebanjem svim i svačim itd. Ne kradem. Znači, nisam taj lik i meni niko neće to uraditi. I ja to garantujem. Mislim, a ti, sada. Stani, čuburac, nisam završila. A jedan a verbalni... Verbal... Stani, ti, da si uš, ti si ušao. Čekaj, ne mogu da sačekam jer sam ja, brate, počela. Aj. Ti si ušao. Krenuo si da rešetaš i ovo, i ono, i levo, i desno. Šta si očekivao? Ne, nisam, si očekivao? Ne, nisam očekivao. Nećete niko, nećete niko. I psovanje, i ovo, i ono. I jahao si ljude, i buras, došli su i vrate, opa. Da, uzao šest pakle cigare pa, bio, i vi mu tapšete. Pa da, i vi mu tapšete. Ja nisam tapšao, vi mu tapšete. Sačekaj, ja ti kažem da... Šta si tražio, to si dobio, vrate. Dobro, eto, to je ta priča. Slažem sam, u realitiju si. Dobro, okej. Okay. Znači, prsten postoji, ako bude došao do mace, što ja se nadam da će doći. Meni je žao je samo što juče... To je do srca, da ti kažem iskreno, ozbiljno ti govorim ovo. Dobro. Stvarno srca, ja sam tu zato i eksplodirao, zato sam i neke stvari uradio koje ne bi možda uradio normalno. Ali Ivana, izvini. Kaži mi, Ivana. Suskočim, mislim da on je jedan veliki gospodin koji je pretio ovaj bebici mojim sinom, da. Koji trenira boks, da će moj sin da ga unakazi umacka. Da, zato što umacka, ti je ukanalio, zato što je tebe digo, jer, zato što je tebe ukanalio. Bebica a meni ništa nije uradio. A tebi se prvo pohvalio za tu akciju. Tebi se on prvo pohvalio za tu akciju. Tebi je došao i rekao... E, a što pominješ ko mog kaže? Sina, što pretiš ti njemu da će moj sin pa da ga bije? Što, si ti što ne izvadiš udarna stopa, ne bije. Slušaj, gospođo, zato što si ti nama govorila da ti je jedan bokser, a jedan IT menedžer. Izgleda je ne, taj... Ne, debilko, dva e, su IT-evce inženjera dobro, za tvoju informaciju, okay, okay, a jedan je bokser, jedan futbaler. Dobro, ali nisam to rekla to tebi sisice su... izlizana čekaj, čekaj, da dobro, bi ti dobro, pretio bebici da će ga čeka na rampi u Šimanovcu. Nisu ti ovo priče tvoje ciganske. Dobro, to ta dva sina na, sa kojim si radila prevaru za Anu da pobedi. Pošto su oni, da, pa sad je ciganski, onda, vidiš. Svako priča sad je na romskom. Ja molim, nisam čula, molim ali advokata, okay. Molim advokata ovo Toma definitivno filu. da se ovaj ovo ide kazna. Dobro. Ovo ide tužba okay. Definitivno na romsku. Okay. Pa ti si ovde najveći volonter. Ma, da li misliš da su oni organizovano to uradili tebi? Ja nisam rekao srpska posla. Dobro, to prekidamo ovde. Da li misliš da su organizovali to za prste? Jesu. Ne. Ja mislim da je ona glava toga svega. Prsten ja ne postoji. Ja mislim da je veliki kriminalac žena i sada pogotovo pokazuje da je još i nacionalista. Tako da molim. Prsten. Kako da ne? To nas ne zanima. Okej, rekla sam, to nas ne zanima. Vratite se na prste i je pet puta da kažem. Slepac. Znači ne idete u programu, kapirate? Prsten. Da mi pričamo ovdje. Thank you. Smećan. Dobro, prsten. Ajde da čujemo. Izvoli mi ćo. Ja kao sam čuo dobro, ja sam stariji čovjek, on sam prvi. On je priznao da je lopa, a da krade vani. Tako, tako je, je rekao. Lepo si čuo. Lepo si čuo. Ako lopovu krade lopovu. Da. A šta? Pa to je umjetnost. Ten poklo ti gaj da valjaš kaput. To je ten poklo. Kako to da? Sedi, čuvaj, kako to da? Čuvaj, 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 slušaj ti mali... Mala prvi fufo. Halo, slušaj. Mala, ovako, znači, ovo je jedan običan smeta, jedna lopovčina, smeće, nisko budžetna. Bre, smeće, obično. Nisko budžetni lopov, koji krade toalet papire po Londonu, šibicar, koji krade mortadele, salame i tako dalje. E, i sad je, bebica je samo... Pazi, kafa nije njegova, cigari su njegove. To je od velikog šefa. Ništa nije njegovo. Pozdravio ti Ivan Mrković. Za prste, šta?
Šta kažeš? Pozdravio ti Ivan Marinković. A što je Ivan Marinković? Pa evo. Šta? Šta je problemo? Ivan moj drug, šta je problemo? Pokrade svo vreme. Pa šta je kad ja pričam šta ovaj čovjek ovde sve radi u ovoj zadruzi Boža. A tebe ću jednako te razpališ. A ja ću se prečite, pričate ljudi u realitiju ste. On nije prvi put, vi ste gledali svi realitiju. Mi ovde radite o poštenju lopočine. Ovo je lopočina. Ljudi, ovo je lopočina sa zapada. Da li prsten postoji? Da li si ga nekada prikazao, slikao si sa njim? Jes. Je li imaš na Instagramu to? Ima. Nemam na Instagramu. Ja mislim da Anja ima to na svom Instagramu. Mislim da Anja moja ima to. To ti je supruga? Ne, čerka. Čerka, okej. Ona to nosi na lancu. Aha, dobro. A ti si nosio na malom prstu. Tako je. Dobro. A on je nosio na malom prstu. Dobro. Čuburac, da li si skidao neke slike s interneta i prikazivao kao svoju kuću? Nikad. Nis. Dobro. Ali ima onda ovoga datum. Pita, meni svašta pišu, ja moram da pitam. Pa nikad u životu kakvi. Ja radim 3D Max, ja mogu sam da je napravim. Dobro. Ja mogu ti napravim kuću kako ti želiš. Iz tvoje glave. Na kompjuter dobiš sliku i kažeš ovo moja kuća. To nikakav problem nije. To je najmanji problem. I uglavnom, što je najbitnije, Milena Kačavenda nema nikakve veze sa ovim. On ima direktno... Ajmo, idemo Liz. Suka... Ajmo Liz, ajde, ajde. Kakav Liz? A, ulizavanje. A, ulizivanje. Čovek ima problema sa mnom. Tiho! E, i meni ukradu. Doveo sam ga do ludila ovde. Meni ukradu i meni su. Jer misliš da si ga ugasio? Da, čovek je... Welcome. Ovo je šita lopočna sa pešenjom. Šibicar, bre. Šibijacama on je bukut neko. Kultu znaš, ovo se onda kupe. Čovek je... Čovek je spakovao svoje stvari i doneo na kapiju ovde. 2,5 sata sam ga šetao ovde po dvorištu, noge su ga zabolele, polivo se vodom, pritisak mu je skočio, bio je tako. Imao je pritisak, ja imam problema s pritiskom. 140/110. Tako je, imao sam pritisak veoma visok taj dan, naravno cigare nisam imao, nervozan sam bio, nisam jeo, nisam dobro spavao. Pokazali smo me frajer ono baš maksimalno. Pokazali smo da je smeće. Dobro, okej, okay, pokazali smo ko si ti isto, da psuje pa, decu, da kune ljude kao Marija Kulić izuzetno, da dobiju bolest, od toga se plaše. Vidi, Ivana, ti kaži nešto. Prodavo mi je grobno mesto. Ako suzo prste, treba ga vratiš majke, osim kune majke. Prstena nije bilo. Ako nisi za cigare, cigare svakog ponedeljka uzimam. Nek ti još popuši kurac i butio gal. E, i to je hteo, čovjek je hteo da se skida tamo. I butio gal. Tako da, ovo je običan prevarant, obično smeće. Velika ličnost. Čovjek krade ponudu, ono žvakaće gume krade. Ima da znaš ono kupio što ima sredenu funtu, sve. E taj krade to, krade balone za novu godinu prskavce. Pevao, razumeš, uzimo pare, ovi mu bacali pare dok je pevao. Evo gospodin, evo gospodin, evo šta se u tebe desilo. Ovo je krade kao prskavice, žvakaće gume ponudu. Svaka čast, velika zvezda je strade. Velika je strada, velika je strada. Izvoli, izvoli da čujem. Naravno, sačekaj, mi će ne kaže. Ako mi dozvolite, molim vas da obrazložim ovo i da me saslušate kao čovek. Izvoli! A ne kao nekoga da ja sad njega nešto branim. Ne, bravo. Molim vas, samo ću reći, Bog je gore, mi smo dobro. Sedimo krivo, govorimo pravo. Evo, samo ovako, znači, ni jedna krađa ne može se opravdati ni belom, ni crnom. Krađa je krađa, jel' tako? E sad, za ovaj prsten, znači, ja ne podržavam ni jednu vrstu krađa. Niko ne može da podrži krađu, nemojte da pričate stvari koje se podrazumevaju. Jeste, narod napolje to znači, ne smije da misluješ, ne smiješ da klevećeš, ne smiješ da krađe. Svata, ne opričam što ne je, idi da je krađu, razumeš? Nemoj da me shvatiš, ljubim te pogledu. Znam, sve ću to da kažem. Poznajem sve ljude za svu moju naciju romske popularnosti, a i za naše prijatelje. Oprosti, Mićo, nemoj stalno da nam bataš na krivice. Imate i vi vaše greške i kad izgovarate mnogo ružne reči. Imaju svi greške, reci nam što znaš. Mi smo ovde sada da govorimo iskreno od srca. I nemojte zato što smo mi sada romi, pa samo malo vas. Ti da tu priču sad krenula. Gospođo Tamara! Gospođo Tamara! Znači pričamo o prstenu, pričamo o ludiraš na rame, rame, ajde, brat. Ne zanima nas vaša situacija. Vaša akcionarnost. Zanima nas prsten, krađa, cigare. Prsten hoću da izvoli.
Napušavao. Ma poštujemo sve. Naravno, poštujemo sve. Izvinula sam se. Izvinim, nije problem. Ali dozvolite da kažem ja. Priči ne moraš o nacionalnosti. Pa da, ne, ja samo kažem. Znamo mi ko si, šta si i ostali. Vezala sam se na neke stvari, imam pravo da se branim. Razumeš? Ali ko je napao Rome, ljudi? Niko, niko. Niko, to što se vi... Naravno, svi smo ovde i svi, jer je ovo elita. I ovde pričamo o zadruzi, krađi, ljubavi, svađi. Ja sam Rob, pa šta ima veze? Nije Rob. Beru se po njegu dao jedna brilota. Ima najruži Beru se. Ne, nisam bio. Objasni Beru se. Objasni Beru se ti, krađi. Izvoli, daj devojka priča o činjenicama, a ne o... Tako, ajde, Anđela. Evo ovako, kad je nastao taj skandalozni događaj, Milena, ne brani ženu, boli me dupe da ja se njoj nešto pravim, da se uočim u čmarinu, samo mi to ne zanima. Vidjet ćemo to. Jeste? Vidjet ćemo. Pa dobro, dobro, vidjet ćemo. Vidjet ćemo. I ovo, ona je žena stvarno sedela tu kod puba, ne znam s kim je sedela. Ona se, ne znam s kim, ne mogu sedjeti sa njim. Sa mojom majkom, sa mojom mamom je sedla. I ona je sedela tu i mi, bukvalno čuburac je krenuo za bebicu, počeo mu čupa majicu tu. Da, to sam zaboravio. Htio sam da pričamo, on je otišao i kuklo mu. Ne laži bre govnaru jedan, bre smrdljivi, nemoj da lažeš. Na moj ljubomoran što kad čovek ne gotivi bebicu. Jeste, naravno, njemu je najveći problem ovde Milena. On je patološki zaljubljen. Ma kakvi bre. E, i nakon toga, Ivana, mi smo seli tamo, pošto su oni izgleda se svađaju. Milena je tu napala njega, krala da gađa papuča. Prodaj lubenice dalje i njih. Prodaj lubenice tamo. Prodaj lubenice tamo. Sanjina! Kao da su Pink Panther u pizza! Boga mi nije bebica za podcenjivanje! Samo Ivana da...